Novo izdanje emisije Narod pita očekuje vas i večeras uživo na kanalu televizije Pink, a na vaša pitanja i nedoumice odgovaraće pobednica Zadruge 6 Aleksandra Nikulić i Filip Car. Svi željno i čekuju da čuju šta će reality par reći o svojoj ljubavi budući da se otkad su napustili Belu kuću o njihovom odnosu mnogo spekulisalo. Aleksandra i Car govorit će i o brojnim aktuelnim temama kada su njihovi bivši cimeri u pitanju, a njih će u studiju večeras ugostiti voditeljka Dušica Jakovljević. U večerašnju emisiju možete se uključiti pozivom na broj telefona ili putem Twittera pod hashtagom Narod pita.